Neprikladno ponašanje na pružnim prelazima. Učesnici u saobraćaju dužni su da poštuju saobraćajnu signalizaciju pred prelazom puta preko železničke pruge. Od njihovog ponašanja zavisi da li će se potencijalni rizici pretvoriti u saobraćajne nesreće koje mogu imati ozbiljne posledice po zdravlje i imovinu ljudi. Sagledajte situaciju, prilagodite brzinu kretanja, zaustavite se na pružnom prelazu i, ako ste vozač, ne pretičite druga vozila. Voz uvek ima prvenstvo prolaza i teško se zaustavlja. Vodite računa o vidljivosti, stanju puta i teretu koji nosite. Ako su rampe spuštene, a svetlosni znaci pokazuju da je zabranjen prelaz, zaustavite se. Budite odgovorni i vodite računa o mogućim posledicama. Saobraćajne nezgode mogu imati trajne psihofizičke posledice. Svaki učesnik udesa zna da traume i stanje apatije, straha i depresije mogu trajati jako dugo. Nećete uvek imati pruženu drugu šansu, jer tanka je linija.